Ćao svima! U današnjoj epizodi podcasta sa nama je naš bivši student Milivoje Latković. Ćao Milivoje! Pozdrav svima, čao Nenade. Milivoje je učestvovao na programu 2019. godine, tada je bio na 6. godini medicine. Tako je. I sada je na korak da završi fakultet, tako da još malo. Bio si na Block Islandu. Jesam. Jedno od najpopularnijih lokacija koje imamo ovde, ja sam takođe bio na istom mestu, tako da znam dosta stvari koje si preživeo, ali svakako bih hteo s tobom da prođem kroz sve to. Dobar. Za početak, reci nam kako si uopšte čuo za Work and Travel program i kako je došlo do toga da se prijaviš? Pa čuo sam da studenti, to je postalo popularno da studenti idu na Work and Travel program. Međutim, meni je to bila neka misaona imenica zbog fakulteta i svega toga, negde u 4. godini. I mislio sam zbog ispita nema šanse da ja to stignem jer onda ću obnoviti godinu, onda je to 120.000 dinara troškova, pa onda to još dodatno godinu s novom generacijom i tako dalje, gubim kontinuitet i sve ostalo. Međutim, u 5. godini mi je samo na kraju nešto kliknulo i odlučio sam samo prelaz 5. godina na 6. Ok, ja hoću da idem u Ameriku i to je to, želim prosto da idem. I tako se desilo, super. Reci mi, što se tiče tog nekog puta od Srbije, Beograd do Block Islanda, znam koliko moraš da promeniš prevoznih sredstava i svega, reci mi kako je to ostavilo utisak na tebe i utisak i šta se zanimljivo dešavalo? Pa, znaš kako, prvo video sam da zapravo mogu i znam da se snađem u takvim situacijama kad odem negde gde je totalno nepoznato, gde ne znam nikog, jer ja sam otišao kao pojedinac i nisam baš nikog znao, upoznao sam jednu devojku na aerodromu i još njih dodatno u Providensu smo se sreli na autobuskoj stanici što su isto išli neki na Blok, neki na Martu. I sad, prosto idem negde, ne znam ni gde idem, nemam s kim da idem, mislim, ja sam sam sa sobom i to je to. Ali prosto bilo interesantno jer našao sam se za sve. Uspeo sam da razim sve na internetu, da bukiram i spavanje u Bostonu i da malo i prošetam i da vidim neke stvari i da rezervišem karte na vreme, da se snađem gde šta koji bus staje, prosto sve je bilo jako jednostavno. Super. Da uputim samo ljude koji eventualno razmišljaju da idu na Blok, zanimljivo je putovanje zato što promenite razna prevozna sredstva, od toga da idete avionom do Amerike, zatim obično negde noćite, pa onda jedan autobus do sledećeg grada Providensa koji je jako blizu, pa onda gradski autobus i na kraju brod, feri koji vas vodi do samog ostrava. I opet, ok, kad dođete na ostravo morate otići do nekog poslodavca, većinom peške zato što je jako malo ostrava, ali ako imate puno kofera, uzmite taksi, malo je skuplje, ali nije ništa strašno, jako su prijatni ljudi, isplati se, da. Reci nam malo oko posla, šta si radio, da li si radio više poslova i kako si to uklapao? Pa za početak kad sam stigao radio sam prvo housekeeping i to je meni bilo okej, prvih mesec dana, međutim posle mesec dana sam prosto dobio želju da radim još nešto jer video sam da jako puno njih radi 2 posla i prosto nisam imao s kim toliko vremena da provedem, jer su neki čak radili i smene po 12-13 sati i ja sam onda prosto krenuo potragu za drugim poslom i uspeo relativno brzo da nađem drugi posao u bioskopu. Da prodajem kokice, slatkiše i vodu i sokove. I sad radio sam za kasom jer ostali su se nekako, imali su strah od toga da nešto ne pogreše, a meni matematika baš ide. I onda mi nije bio problem da radim na kasi ako sam brzo ukapirao i kako se radi i kako se šta ukucava, na koji način, koja je šifra za šta i tako dalje. Kako si se navikao na valutu, na novčiće, na poene, kvoteri, penis, sve to? Da, malo je u početku bilo, prvih nekoliko dana je bilo ono sa vraćanjem kusura, jer sam dobro vratio pa razmišljam da li sam dao dobar novčić ili nisam, jer sam vratio dovoljno ili nisam ili previše. Međutim, tad kad sam počinjao da radim, jedna žena je bila pored mene i onda je ono prosto dala mi neke savjete i kao da li siguran da si vratio dovoljno kusura. Ja onda pogledam i onda se računam u glavi, aha, treba još toliko ili dao sam više i tako dalje. Ali brzo sam to shvatio. Da, zanimljivo je što si spomenuo da ti je neko pomogao, dosta studenta s kojima smo pričali do sada su provlačili kroz priču to da su bili maltene iznenađeni zato što i na ulici neko nepoznat, ako ga pitaš za pravac ili prevoz, hoće da ti pomogne, a i ovo što si ti sad rekao tokom posla, znači nekoga je bez neke obaveze, da tako kažem, da ti pomogne, bio više nego rad da izađe u susret. Da, jako su ljudi prijatni, jako su dušeljubivi, što je mene iznenadilo. Znači, bez ikakvih problema, ako bilo koga bilo šta pitate, on će zastati, objasnit će vam, pomoći će vam ako može i prosto daće vam savjet na kraju kraja. Ali svako će biti ljubazan. Ja nisam imao nikako neprijatno iskustvo tamo
sa nekim nepoznatim s kim sam stupio u kontakt. Da, složit će se verovatno baš iz razloga zato što je Block Island dosta malo mesto, svi ljudi koji rade na ostrvu se osjećaju kao deo zajednice i tako se tretiraju čak posle izvesnog vremena, da li je to posle mesec dana, dva, kako god. Kad se svi upoznaju, da, bukvalno bude kao jedna zajednica, jer prosto malo je mesto, svi se znamo, izlazimo na ista mesta, viđamo se stalno i prosto upoznamo se i poznamo se. Neminovno je da se vidite posle izvesnog vremena. Reci mi, proveo si tamo 4 meseca, šta bi savjetovao ljudima koji idu na ostrvo u slobodno vreme, šta mogu da rade? Pa ovako, prvo bi savjetovao da ljudi definitivno idu na ostrvo i da odu na Block Island, jer je to, ja sam se oduševio tim mestom zaista. Prvo što je predivno, prelepo, priroda je jako lepa, ali zalasci i izlasci sunca su nešto što je na mene ostavilo baš jak utisak. Znači, to je nešto što prizori koje ja do sad nisam video, što je bilo wow. Filmski su skroz. Tako je, do te mere da sedimo uveče i čekamo da svane da vidimo taj prizor, da vidimo sve to i onda odemo na spavanje, odnosno se istuširamo pa na posao. Milivoje rekao, nisam ja, Block Island je stvarno fantastičan i ja i jeste da ga promovišem dosta kad sam ja išao na program, ali kada odete tamo shvatite da je to neka druga Amerika, čak i oni vole tamo dosta onako da potenciraju na tome da nije slično kao ostatak Amerike i dosta vam uđe pod kožu na prvi pogled, možete da dođete možda u krajem maja ili početkom jula kada je loše vreme ili nešto, pa da taj prvi utisak ne bude dobar, ali složite se sa mnom i sa Milivojem, ostanite pri tome, Block Island ima jako kasnije dođe sve na svoje mesto, isplati se definitivno. I ima jako dobre strane. Recimo, nakon programa, da li si putovao gde? Imao sam plan da putujem, međutim, neplanski ispalo da moram da se vratim zbog fakulteta, pošto kolegi su mi javile da su mi pravili neki problem na fakultetu zbog upisa i tako dalje, završavanja svega toga, i prosto morao sam da se vratim, tipa, nedelju i po dana ranije od planiranog, pa sam pomerio avionsku kartu i bio sam samo u Njujorku nekoliko dana. Kako ti Njujork delovao za tih nekoliko dana? Pa Njujork je jedan jako živ grad gde non stop ljudi cirkulišu, gde u svakom momentu ima jako puno ljudi i to mi je bilo onako fascinantno, gde tipa oko ponoći smo mi u centru tamo na Times Square-u i radnje rade normalno, puno je ljudi, znači jako puno mladih ljudi tamo ima, dolaze turisti sa svih strana i to je meni onako jako interesantan utisak ostavilo. Zašto to do sad nisam video? Kod nas uglavnom uveče bude pustarat, nema nigde nikog, završi se izlazi i sve to, klubovi se pozatvaraju i nema. Tamo, ja sam kupio neke stvari u radnji u 12:30 ujutru, kupio najnormalnije i to je to. Znači rade kao da je, i nemaš osjećaj uopšte kad si tamo u centru da je toliko sad. Prenao bi ljudima samo jednu impresiju, pre par godina mi je student na ovo isto pitanje koje sam tebi postavio odgovorio sa jako slikovitim opisom koji se meni jako sviđa što se tiče tih velikih gradova i Njujorka, da mu se desilo da je šetao Njujorkom neko najnormalnije vreme, 4-5 posle podne, u blizini parka, čini mi se Central Parka ili nekom, nije ni bitno, jednostavno je naišao na djevojku koja se na sred ulice preslačila do donjeg veša, najnormalnije obavila šta je imala i nastavila dalje. Njega je to toliko pogodilo zato što je shvatio da je to toliki grad, da bukvalno tako nešto može da se desi, posle 5 minuta niko neće pričati o tome, neće izaći u vestima ili nešto u Novom Sadu ili Beogradu da se to desi, verovatno bi bilo dosta više propraćeno, tako da to vam daje veličinu tog grada i koliko ljudi cirkulišu tamo. Nemaš sad trenutno mantirom na sebi, ali verujem da će ljudi rado poslušati tvoj savjet kada putuju tako daleko i na taj vremenski period. Šta je tvoj savjet da ponesu od nekih najosnovnijih lekova, da su to probiotici, neki vitamini? Ja sam bio dežurni lekar za naše ljude tamo, da. Pa, znaš kako, ja sam imao svoj neseser koji je tako bio toliki, koji je bio pun raznoraznih lekova i raznoraznih stvari, pošto prosto mislim na sve živo. Međutim, ono što je neophodno, to je antibiotici obavezno, probiotici, neki dodaci ishrane, vitamini i tako dalje, to podobavezno, mada toga ima tamo da se kupi jako puno. Znači, oni to kupuju u radnjama i to je tamo kod njih ko dobar dan i to se podrazumeva. Nešto protiv povraćaja, nešto protiv dijareje i tako te neke stvari koje mogu da nas zadese, tipa, ne znam, za temperaturu, za bolove, na primer mast za oči ako dobijete konjunktivitis ili tako nešto od prljaštene prašine ili čega god. Ako radite housekeeping, pa onda od isparenja se može desiti da se upali oko, pa opet da ne biste morali da idete u bolnicu, da vam oni daju mast i da vam oderu kožu koliko to košta. Prosto ponesete da imate tako te neke sitnice koje se mogu u apoteci kupiti, a nisu mnogo skupo. Jasno. Opet sa te neke zdravstvene strane, ja sam iz godine u godinu ulazio u štos, pa sam prve godine
smršao 11 kila, druge godine 7, treće godine samo 4. Da li tebi ta kila, to jest navikavanje na hranu uticalo na kilažu i da li si nekako rešavao to? Pa, znaš kako, ja sam prvih 3 meseca održavao, možda sam skinuo jedno kilo i po. Pošto ja volim sebi da spremam hranu i kad odem u market ja nakupujem sve što mi treba i prosto sam za sebe spremim, šta volim i koliko volim i to je bilo ok jer sam puno radio, međutim u septembru nije bilo toliko posla. A mi smo onda počeli da idemo malo više slatkog, pa sam se onda malo tamo ugojio, ali dobro. Vratio sam se na normalu kad sam došao. To je bitno. I takođe, nešto se onako statistički gledano, vrlo verovatno je da većina muških učesnika, to je momaka, na programu smršaju dok se devojke ugoje. Da li je to zbog posla ili zbog nečeg drugo, nećemo ulaziti sad u tu debatu, ali it's a fact. Reci mi, da li si ostao u kontakt sa nekim od ljude koji su upoznali tamo na programu, nebitno da su to Amerikanci ili su ljudi iz drugih zemalja, studenti? Jesam, ostao sam u kontaktu sa dosta njih iz Amerike, sa dosta njih iz Rumunije, pošto radili smo dosta sa Rumunima, sa par njih sa Jamajke i sa ovim ostalima iz bivše Juge, što se kaže. Domaćih. Domaćih, pa da se svi. Što iz Hrvatske, što iz Bosne, što iz Crne Gore, što odavde iz Srbije, iz Makedonije, sa svih strana. Da, isto je zanimljivo što se tiče Block Islanda, to je možda najmanje mesto na programu koje radimo, a odakle nam je najviše ljudi dolazilo bukvalno u Novi Sad. Studenti su vezali sa raznim drugarima, poslodavcima, koji su kasnije vrlo rado prihvatili poziv i došli čak do Novog Sada. I stvarno kažem čak zato što na karti sveta gde je Block Island ovakva mrva, Novi Sad je možda malo veća mrva, ta dva mesta kad se spoje je fenomenalno da možete to doživjeti i da upoznate i pomešati te dve kulture. Reci mi, na čega si se najlakše navikao dok si bio u Americi, a šta bi ti je najteže palo? Pa u početku mi je najteže bilo da zapravo razumem šta neko će mi kaže na engleskom. I jako mi je bilo u početku teško da ja sročim rečenicu da kažem ono što hoću, odnosno ono što mislim. Dok se nisam uklopio i dok prosto nisam počeo da razmišljam na engleskom i to je to. Ali malo je bio problem jer sam ja radio housekeeping i njih 3 glavne koje su bile, one su bile sa Jamajke. To su kao supervizori? Da, supervizori, da. I sad, mnogo korektne žene i ostao sam u kontaktu sa sve 3. Međutim, njihov engleski je tako nekako jako čudan i treba se prosto navići na to da ih razumeš kad ti nešto kaže. Nekad je meni žena po 4 puta ponavljala, ali shvatila da ja ne razumem, pa onda nije bio problem. Da, akcenat je tu, ta barijera u stvari. Tako je, akcenat, međutim kad se to savlada posle nekih nedelju, 2, onda nije nikakav problem. Onda se lakše navikneš. Reci mi, da li si probao nešto zanimljivo od hrane, od pića, nešto što ti je onako ostavilo utisak jak, a da recimo to nikako u Srbiji nisi mogao da nađeš ili ne možeš sad da nađeš? Pa oni razni njihovi kokteli i one neke morske poslastice za koje ja polo ne znam ni šta su, ali su bile jako ukusne. To su oni kuvari, pošto sam se i s njima sam isto jako dobar bio sve vreme i s nekim od njih sam ostao u kontaktu. Pa onda kad ja naručim hranu, onda oni naznače tamo da je hrana za mene, onda oni to posebno naprave i tako. Da, znači, još pre smo bili spominjali, još jednom da utvrdimo, budite dobri si ljudima u gradnoj kuhinji. Uvek. To vam je zlato dok ste na programu. Ok, reci mi, da li si nešto posebno naučio što ti je jako bilo korisno sad kada si se vratio u Srbiju dok si bio u Americi? Ok, nema apsolutno veze što se tiče studiranja, ti medicina, tamo si radio housekeeping, možda nešto u restoranu, ali da li je to možda taj rad sa ljudima ili kako da se navikneš u novoj okolini? Pa definitivno navikavanje u novoj okolini sa ljudima koje nikad u životu nisi video i koji su totalno, svi ljudi su totalno drugačiji, svako je priča za sebe, svi iz drugih kultura, iz drugih država, s drugim mentalnim sklopom i prosto neko uklapanje u zajednicu, to. I značilo mi je dosta da naučim kako se pravilno slažu kreveti na hotelski način, kako se stavlja escajg, kako se šta kaže na engleskom, to su neke osnovne stvari koje recimo ja nisam znao. Međutim, jako brzo sam na housekeepingu ukapirao i naučio kako se šta kaže i kako se šta stavlja i kako se slažu kreveti, pošto je to svima bio najveći problem, da slože krevet kako treba. Ja sam prvi koji uspeo da ga složi posle nedelju i po dana onako kako je supervizorka zahtevala. I koristi sa to znanje ovde ili krevet kako god? Pa, koristim. Nekad me nervira kad mama složi krevet kako ne treba, pa onda ja insistiram da ja to uradim, ali dobro. I zna si koji ima iskustva koje radi u Americi, to je okej. Reci mi iz ove sad perspektive, prošlo je par godina, šta misliš koliko je Work and Travel program uticao na tvoj život?
Pa uticao je dosta, to je jedno nezaboravno iskustvo gde sam ja pre svega naučio jako puno o sebi. Naučio sam kako ja mogu da funkcionišem, kako se ja snalazim, kako na mene utiču drugi ljudi i određene situacije, kako se ja ponašam u situacijama, ali kad sam potpuno sam, daleko od svih koje poznajem. Tako da, jedno divno životno iskustvo. Koje ne bi menjao ni za što i krivo mi je što nisam i ranije otišao i što i sad ne mogu da odem, ali, bože moj. Opet, tvoja priča će sada biti savjet za ljude koji su na početku studiranja, idite ranije. Definitivno. Čim pre budete mogli svako kogod može i ko ne može, probajte da nađete način, idite definitivno. Nećete da žalite. Hvala ti na izgovornom vremenu, hvala vama, vidimo se sledeće nedelje u novoj epizodi.